sada u stazi 4 vidite naše reprezentativce iza. Evo ga Milorad Čavić, ako vidite, sa fotoaparatom, to je on. A ovde u prvom planu sada Čaba Silađi. Sve zavisi naravno od samog starta, kako bude odradio start i podvodni. Da vidimo sada kako će izgledati sama trka. Čaba Silađi tamo izronio kao drugi. Za sada, čini mi se, jako dobro vuče tamo u stazi 5 Andrea Tonijato. Čaba u samom vrhu, u stazi 8 jako dobro pliva Matijaž Markić. Može Čaba do dobre pozicije sigurno ovde. Ide Čaba do prvog mesta u polufinalnoj grupi. Čaba Silađi 27:33. 27:33, Čaba Silađi nezadovoljan rezultatom malo, jer je bilo bolje jutros nego sada, ali važno je da je Čaba Silađi prvi u polufinalnoj grupi i verovatno učesnik finala. Drugo mesto za Tonijata 27:60, treći Felder 27:70. Kako komentarišete situaciju da je razlika između Čabe i Tonijata čak 3 desetinke na 50 metara? To je stvarno za dlaku što se kaže. Čaba je drugi baš izronio, mislim da je to bilo presudno. Malo bolji ulazak u cilj i bit će to sasvim u redu za finale. Odlično je oplivo Čaba Silađi zadnjih 10-15 metara. Povukao je jako dobro. A sada idemo na startnu listu druge polufinalne grupe. Ovo su rezultati prve